Rusko izdanje romana Mrak ministra Aleksandra Vulina predstavljeno je na sajmu knjiga. Tematika Mraka, koji je na srpskom objavljen 2010. godine, jeste post-petooktobarska Srbija. U Mraku se zapravo govori o pet velikih rana, o pet stvari koje su obeležile život svakog od nas i mog pogleda na, upravo na takav život i na bol koji je iz svega toga proizašao. Kaže se zapravo da sve knjige govori ili o bolu ili o ljubavi. Ovo je priča o bolu. Ovo je priča o Srbiji koju volimo, ovo je priča o Srbiji koju poznajemo, ali ovo je priča o Srbiji koja pati. Meni je zaista velika čast da mi je knjiga prevedena na ruski jezik, da je ovo prilika da taj veliki narod, da je to velika čitalačka publika dobije priliku da nauči nešto o Srbiji, da oseti kako je to kada Srbi pate, ali i da vidi kolika je srpska duša i da vidi kako Srbi vole svoju zemlju. Vulin je autor i romana Lepota, koji govori o nemanjičkoj Srbiji, i romana Opadanje, koji se bavi postdejtonskom Bosnom i Hercegovinom. Dakle, sad ću da ugasim ovo, nema smisla. E tako, samo još, ali dobro, to ću posle. Počela je emisija koju znate da se zove Uz jutarnju kafu. Kafe su tu, jutro baš i nije, ali su tu naše drage gošte, Ljiljana Šarac. Kako ste vi meni? Odlično. Gospodjo, dobar dan. Dobar dan. Vi? Hvala. Evo, ovako, samo da kažem, naravno, Marija Miketić, ja moram da zastane kod vašeg prezimena, jer onako mi je potpuno... To je prezime udato. Čudno. Od prvog muža. Ajte. Čekajte. Hvala. Čekajte, hvala. Nećemo na tu temu. Ne, nego mi je ovako dosta intrigantno. Vidite, sam morao da zastanem pa da pogleda, Marija. Šta vam je tu bilo zanimljivo? Prvi put sam čuo da neko se preziva Miketić. Zaista? Kako to? Pa eto tako. To je crnogorsko prezime koje potiče iz Andrejevice. Inače, prezime... Prezime mog bivšeg muža. Pa kuda počnem sa bivšim mužem? Pobogu Nešo. Imate nešto sve žije? Da. Pa kad pita. Ali mi nije ponudio prezime. Kad bude ponudio, samo ću ga dodati. Sad, joj, ja nisam imao nameru, verujte mi, da tako krenemo. Moramo da iz početka krenemo. A devojčko? Devojačko je dalmatinsko krnjaja. Krnjaja. Trebalo je da se vratim na to. Možda bi zbog bavljenja spisateljskim zanatom bila autentičnije, pamtljivije. Ajte pričamo onda o toj rodnoj ravnopravnosti ako baš hoćete. Ja mislite da su žene ugrožene. Ja se izvinjam, ja moram ovo sad da ugasim. Ja se izvinjam, samo trenutak. Niste se pripremili. Pa ja sam se, znate šta, pripremio sam se super, ja nego mi nije jasno zašto sada ovo radi, kad ne bi trebalo da radi. Nuši, ja se izvinjam, možete li ovo samo da, evo kolega Nušić ovo da eliminiše? Dobro, našli smo, mislim, ovog. Nisam stigao da ugasim, a ne snalazim se baš. Nema problema, oprašteno. Kada pričamo o rodnoj ravnopravnosti, se vratimo i našu temi. Vi ste, obe ste dame, obe ste u tom smislu, da li se osjećate ravnopravno sa muškarcima, bavite se postom koji je vrlo interesantan, spisateljstvo i tako. E sad... Evo Ljilja i ja smo baš u šminkernici. Mi ćemo se nadopunjavati. Spomenule baš tu situaciju kako je u spisateljskom zanatu, kao i svakom drugom poslu, vrlo teško izboriti se za neke čelne pozicije upravo jer nismo jednake sa muškarcima. Bez obzira... Ne. Bez obzira na... Jednostavno, muškarcima se nekako put je otvoren. Čuj kako mi grešt. Mnogo otvoreniji. Ma grešt. Ma žensko ima... Tako se mi bar osjećamo, ali to nam daje na samopouzdanju, to nam daje na hrabrosti, da se borimo, da pišemo, da radimo što bolje. Naravno, ne samo u spisateljstvu, već i u svakoj sferi života. Šta vi kažete? Moje iskustvo je da je u stvari sve na vama. Ako imate čelične živce, čvrste pesnice, silnu volju i želju... Imate li vi čvrste pesnice baš? Ja imam. Ja imam i prema sebi, i prema drugima, i prema svemu što radim, jer želim da... radim to valjano i sve što radim, ja radim onako na maksimumu, sa pojačanom tenzijom, sa jakom željom, sa velikom strašću. Moja energija uložena u ovo pisanje je ogromna i smatram da to može da otvori vrata i da krčim sama sebi put. U pantalonama ili bez. E, sada ide onaj poziv koji može da dostigne. Ono na privatnom telefonu, ja se sam izvinjam što nisam ugasio na vreme, ali eto, događa se. A sada ćemo čuti nekoga ko se javlja regularno 265-0485. Da čujemo vas, izvolite.
Hvala, dobro jutro. Dobro jutro, dakle zovete. Veliki pozdrav za sve vas u studiju, posebno za književnicu Mariju, jer sam pročitala njenu knjigu Krv u ledu i fantastično je. Opa. I veliki pozdrav i baš bih želela da isto ima više uspeha, jer fantastično je, mislim, knjiga tako opisana, tako, mislim, stradanje i tako žena i uopšte porodice, da se stvarno knjigu pročitala, čini mi se, u jednom dahu. Lepo. I tako. Inače, da li nešto radi, nešto novo? A, imate i pitanje, bravo, izvolite. Mnogo vam hvala što ste se javili. Svakom autoru, naravno, godi kada čuje povratnu informaciju od svojih čitalaca. Krv u ledu jeste, kao što ste sami rekli, jedna veoma potresna priča. Da, i da li ima slučajno nešto za poklon, neka knjiga još? Donela sam Evgeniju Hajden, koja je prvi roman, to nisam čitala, izašao pre Krv u ledu. Evo, na našem domaćinu je da odluči. Šta? Evo, mogu nešto dobiti tu knjigu? Da li možemo pokloniti gospođi koja se javila? Evo, Evgenija Hajden. Evgenija Hajden, to je ova knjiga. Yes. I presuda ide za tačno 2 sekunde, a vi ćete doneti. Evo, gospođo. Ja mogu samo olovku da vam dam da ovako javno, uživo potpišete ženi, gospođi, kako god ti. Draga Gordana, Evgenija Hajden je vaša. Hvala lepo, doći ću čerke. Posveta upravo sledi. E, hvala vam puno. Evo, hvala i vama. Ovde će vas čekati na našem pultu. Znate gde je televizija naša? Da, znam, znam. Znate, da? Da, znam. Jeste bili već? Dolazila je čerka po onu jednu od očara, ona što je bila... Srećica. Za spomenicu neki kao. Srećica. Hvala vam puno. Hvala i vama što ste se javili. Hvala, prijetno. E pa dobro, samo da mi malo tu još neke stvari... Majka ste 4 dece. Svaka vama čast. Kad stižete sve to? I grafički dizajn, tako? To je samo po obrazovanju. Nikad se nisam bavila tim poslom. Radim nešto sasvim drugo. Tako ide priča o vama. Pa tako je, jeste. Tako ide priča o meni. Sva moja preokupacija su na prvom mestu moja deca. Je tako. 4 dece zaista je... U rasponu. U rasponu, mnogo velikom. 17 godina najstariji sin, pa ćerka 13 godina, pa opet sin 6 godina, pa još jedna ćerka 4 godine. Fenomen. Tako da imam sve uzraste. Slažu. Pa slažu se s tim što tu dolazi do raznih eksplozija sitnih. A ono najmanje pravi... Ono najmanje je najbrbljivije, najslađe, najrazmaženije. Ajde da čujemo sad da ste... Odakle vi u stvari zovete? Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Želim da vas pozdravim i gospođu Krnjaju. Želim da pozdravim i sve u redu, sve kako treba. Ali pratit ću i gospođu Krnjaju. Jednu stvar joj zamenam, a treba da shvati, ona se nalazi u Beogradu, nije u Dalmaciji i ona nije spisateljica, nego književnica. Hvala lepo. Aha. Tak, šta kažeš? Pa dobro. Hvala vam lepo na tim opaskama. Sledeći put ću voditi računa. Moje poreklo je dalmatinsko, što da radim ja, naravno. To je, izvinite, to je nešto što je... Jako lepo. Što je nepobitna činjenica. I što je dobro. I nekako nosite taj mediteranski duh ste nam doneli ovde. Samo još malo i to vreme da nam navučete ovamo. To bi bilo dobro. To bi bilo još bolje, da. I možda način ishrane. Znate, mediterane, kad kažu mediteranski način ishrane, kažu da je jedan od najzdravijih načina ishrane. Pamtim onu babinu usoljenu janjetinu od koje vam bridi celo lice danima i pršute. Ribica u teglicama kao turšija? Da, svar. Sećam ja to. Kolege vojnici su donosili od kući. Pa su to onako vadili kao mi što papričice, tako one ribičice. Specijalizam, da. Jeste probali nekada vi, vi znate, dinju sa pršutom? Jesam. Jesam. I taj spoj slano-slatkih ukusa je vrlo zanimljiv i neobičan, da. Mi smo pričali o Smederevu prošli put, tako bilo? Jesmo, tako je. I kako sad Smederevu? Znate šta, ja ostajem verna Smederevu i toj priči. Ja ne mogu, Marija je potpuno u pravu, ne može se pobeći od sebe i od svojih korena i ne treba. To je definitivno moj utisak i moj zaključak.
prvi roman, opet sam te sanjao, je potpuno posvećen Smederevu, njegovoj istoriji, njegovim žiteljima i prošlim i sadašnjim. Međutim, ja nisam htjela da ga izneverim potpuno i da pričam odem sasvim od njega, te je u romanu gde sam to pogrešila dobar deo radnje smešten ponovo u Smederevu iz nekoliko razloga. Jedan razlog je što njega najbolje poznajem zato što je mentalitet ljudi nešto što je blisko i na što mogu da se pozovem. A treće je što se govori o mentalnom zdravlju, o psihijatrijskim problemima, a znate da je Kovin blizu i velika psihijatrijska ustanova na koju ja nisam je imenovala decidirano, ali sam se pozivala na priče, na tu atmosferu i na uopšte taj zatvoreni tip ustanove, jer moja priča vodi u tom pravcu, pošto je glavni junak Ina Pavlović lekar-psihijatar koji radi u velikoj ustanovi, a onda se i sama suočava sa problemima te vrste, jer joj se ćerka razboli i psihički je labilna, ima poremećaje. Te prosto je sve nekako uvezano i povezano i lokalitetima i pričama. Dobro, neko se javlja. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Da, izvolite, dobar dan. Pa ja bih htjela da se uključim kod gospodina tamo. Izvolite. Uključeni ste kod gospodina. Izvolite. Aha, dobar dan. Dobar dan. Moje poštovanje. Također. Ja vas zovem iz Republike Srpske. Sjajno, mnogo mi je drago. Iz kog grada? Iz Prijedora. Kako je u Prijedoru ovog jutra? O, maglovito jako. Ja, da, bit će sunca. Ovdje je već granulo malo da vam kažem. Ja lijepo pozdravljam vas, gledam vas svaki dan i pozdravljam te gospođe lijepe i uvažene. I htjela bih od te gospođe knjigu, ako je moguće, ja sam veliki čitalac, a ne znam o čemu se radi. Ja bih vas jako molila da mi to pošaljete, ako je moguće. Od koje gospođe? Od gospođe što je rekla da je Dalmatinka. Inače ih ne poznam ni jednu. Aha. Da ima porijeklo dalmatinsko, e, to. Pa računate, to vam daje neku veraciju. Na tu kartu se igra. E, pa da. Ajte se mi. Možda smo pogrešili. Gospođo, dobili ste knjigu, Krv u ledu je vaša. Oprostite, nema to nikakve veze što ste vi to rekli, to me ništa ne smeta, a ja nisam upućena u to kakva je knjiga, nisam ništa, a inače volim čitati knjige i ja bi jako voljela vašu knjigu, eto. Krv u ledu. E, hvala lijepo, hvala. Evo, čekajte, sačekajte, za Prijedor ide i posveta. Ako može. Kako je vaše ime? Novka Stojaković. Novka. Novka, recite mi... Stojaković, hvala vam lijepo. Hvala i vama. Hvala vam puno, ljubim vas puno. Joj, drago mi je što se javljate baš iz Prijedora. Nekako me uvijek obraduje ljudi koji dolaze iz Prijedora. Često dolaze ovdje pa gostuju, znate. A dođete li vi kad u Prijedor? Pa nikome nije pozdrav, to sad jedino vijeko. Šalim se. Da, hvala vam puno. Ovo su moje lični prijatelji. Ja se zahvaljujem vama. Ljubim vas sve troje. Sve puno, puno. E, pazite sad ovako. Hvala vam. Hvala vam. Ne znam kako pošaljite nekog po ovu knjigu. Ovdje na naš pult, Bulevar Vojvode Mišića 39A. Dobro, to ne može poštom, nikako. Joj, ne može, ne, probali smo to jedan puta, jedna gospođa iz Splita mi, to se toliko, sam se ja njoj zamerio, te smo pokušavali, te čas nismo imali pare za poštarinu, čas nismo znali kako ćemo, pa nismo znali, pa smo izgubili adresu, pa silni peripetije. Pošaljite nekog, niste daleko. Ma jesmo jako daleko. Ma niste. Pa to je daleko. Ma nije, ko vam to rekao, ma jako. Jo, pa nemate da mi ta knjiga propadne, pa nemoj. Ma neće, tu vas čekam, samo neko vaš iz Beograda neka dođe, neka uzme, pa kad se vi budete vidjeli. Pa nemam ja nikoga u Beogradu. Pa imate mene. Ali imate mene. Pa imam vas, ali kako? Pa eto, šta vam fali. Čuo ću ja vas za vas. Pa od nas, Beograd je od nas daleko kao Amerika, razumijete? Ma ne razumijem, za kako je to moguće? Jeste. Ajde, dobro, vidjet ćemo nekako. Napišite i vi knjigu, Beograd dalek kao Amerika. Ma jes, ajde pošaljite to nekako, molim vas. Ajde vidjet ćemo. Ajde, molim vas. Ostavite broj telefona našoj Ivani Ureži. Oću, hvala vam puno. Ajde, pa ćemo da vidimo. Ajde, prijatno, sve najljepše vam želim. Pre, nisam mogao da sanjam da ćete ovako da uzburkate
javno mnjenje. Ali lepo je što se javljaju i sa strane. Sećam se, prošli put su iz Bijeljine, a pošto ja uvek volim i o svojim korenima da progovorim, ne samo smederevskim, nego i suprugovim koji iz Republike Srpske, iz Čajniča. Odmah su bile nešto reakcije posle naše emisije. I gde ste očigledno gledani. Očigledno su jako gledani i ovde i u dijaspori i u ovim bivšim republikama. Tako da je lepo da se reč, lepa reč široko širi. Je tako? Pa jeste. Sad ću da porastem ko kvas. Onako... Ali s pravom, stvarno. A čekaj da li ima mesta. Ima. Možemo. Široka je. Može, tako je. Nije široka, nego su široka. Obrnuto, može drugačije. Ajmo sad da pričamo malo o tim inspiracijama. Došli smo do novog sajma knjiga. Tako. Pre svega za obe pitanje je kako vam se čini, koliko je to važno, taj poligon kada se sreću iz svih mogućih krajeva sveta. Ljudi donose knjige koje su često pisane nekim nerazumljivim jezicima ovde našim ljudima. Međutim, ipak je to nekako... Kad gledamo ovako samo korice, kakav je to fenomen da je to jedan od najposećenijih sajmova u regionu? Za ove pitanje, naravno, uvek ja ne mogu jedno pojedinačno da... Ali možete da pričate. Ja sam profesor književnosti i za mene je veliki praznik kada knjiga otvori širom svoja sajamska vrata i kada 7 ili 8 dana progovorimo onome o čemu bi trebalo da govorimo čitave godine. Znam da se koleginice stalno ljute zašto dobijaju cveće samo 8. marta. Slično i sa knjigom. Zašto se knjiga kupuje i čita samo kada je sajam knjiga? Međutim, to je nekako inercija, nekako navika ljudska i mislim da nije ni u čemu to pogrešno. Juče sam imala promociju svoju i potpisivanje na Evrobukovom štandu. I mogu da vam kažem da je velika posećenost, da je velika gužva i da su sajamski popusti ogromni. I da zaista ljudi mesecima čekaju taj trenutak da od svoje ušteđevine koju pripremaju mesecima kupe sve ono sa spiska koji su pravili isto tako dugo vremena. I to je dobra prilika da se družimo sa piscima, da se družimo sa čitaocima, da se sretnemo sa prijateljima koje dugo ne vidimo, a koji su isto ljubitelji i poznavaoci književnosti kao i mi, da izvedemo svoju decu iz kuće na jedno predivno mesto i da se družimo i da razmenjujemo tu jednu pozitivnu energiju i vratimo se kući punih ruku jer svi sa sajma ponesu i ono što su želi da kupe i ono što ne, taj šareniš, nešto što ste rekli, te korice, mame pogledi su melem za dušu. I znate što je meni posebno? Sad ćete se nasmijati. Ovo. Da. Taj i miris i ukus da uživaju sva čula. Iako sada knjige mogu da se čitaju elektronskim putem, nedostaje taj osjećaj leći, držati knjigu, osetiti miris, pogotovo sveže štampe. I današnji dizajni su stvarno prvoklasni, pogotovo ta. Ali vi ste upravo kad ste na početku nas pitali za sajam, rekli da taj ogromni šareniš koji postoji, kako izabrati pravu knjigu, kako iz mnoštva izvući onu. To su hiljade. Međutim, ljudi prate unapred ovo što je Ljilja rekla. Oni prate unapred promocije, priče, zbivanja. Ljudi koji su zainteresovani za čitanje, oni zaista čekaju taj moment, taj sajam, taj bazar veliki posvećen knjizi, gde će oni da sve ono što su sumirali svoje utiske tokom prethodnih meseci, da konačno realizuju, da dobiju knjigu po povoljnijoj ceni, na taj način i mnogo više knjiga. Mi kao autori koji se probijamo tek na književnoj sceni, mnogo puta smo Ljilja i ja baš o tome razgovarale, da ne treba da čekamo sajam da mi izađemo sa svojim novim delima, naravno, svojim naslovima, već da treba jedna odstupnica, jedan period pre toga da bi ljudi čuli za nas, da bismo stigli da govorimo o našim knjigama. Zato smo danas i ovde kod vas. Šta je poslužilo vama kao inspiracija za pisanje istorijskog romana, Evgenije Hajden? Evgenije Hajden je specifičan roman. Prvo, to je roman kakav bih ja volela da čitam. Recimo, ja sam tako čitala mnoge romane, mnogo toga pročitanog se nakupilo u meni, u mojoj glavi i onda je prosto pokuljalo nešto što bih ja volela da čitam. Dakle, to je roman koji se bavi jednom, da kažem, to je jedna psihološka drama, bavi se istorijskom tematikom s kraja 19. i početka 20. veka. Reč je o dinastiji Obrenović, zapravo o kralju Milanu i njegovoj ljubavnici, jednoj austro-ugarskoj lepotici koju inače istorija... Pa razni, naravno, svaka knjiga zahteva duboki istraživački rad, zaista. Ali ovo nije, ja nisam odlučila da napišem knjigu, pa sam onda iščitala literaturu, pa sam kopala i tražila, ne, moj redosled je bio obrnut. Ja sam prvo
dobijala informacije koje su me privlačile, pa sam od skupa izbira tih informacija napravila roman. Vi o Obrenovićima, vi o Karađorđevićima. Pa? Da, mi smo sučelje. Ste se dogovarale nešto? Pa ne može to da bude dogovor, to je stvar inspiracije, trenutka, klika. Ajmo malo, vi ste favorizovani Karađorđevići, čini mi se u toj istorijskoj podeli bolje prošli. Nekako moj kralj Milan, vaši nije, moj kralj Milan, to je jedna fascinantna ličnost. Pa nego kako, ajde kažete, gde je njima dvorac? Dobro, nažalno, istorijske prilike su takve kakve jesu. Da, ne smemo da, da se dotičemo. Ovo je super, sad ćete vas da... Ne, mi treba da se... Čujte, mi treba da govorimo našim junacima. I Doboj, izvinjam se, Doboj. Karađorđevići, Obrenovci, samo sekund, tačka, zapeta, zapamtite gde ste stali da ne čeka neko iz Doboja. Izvolite, halo, dobar dan. Dobar dan. Halo? Da, slušamo vas, prekidam se našu gošću da biste vi se... Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Zove mi iz Doboja. To smo rekli. I šta kažete? E, kažemo da je ovo vrlo lijepa emisija koju pratim skoro svako jutro. Naročito jutro, vi ste nešto u lijepom društvu, lijepe žene oko vas i lijepo pišu, dobro pišu. Pa sam nazvao, je li vi poklanjate knjiga, jel da? Pa kako sad jedino, hoćete vi sad možda? Hoću za vas, ne. Evo njega će za vas jednu, da vidimo koju. Pa dobro, evo. Koja vam se više sviđa ovako na prvi pogled? Pa sviđaju se obe. Obe su lijepe i vidi se i kulturne žene i to. Ja imam ćerku u Beogradu pa bi to ona preuzela. E, super. Samo nam recite kome da posvetimo knjigu. Pa evo, posvetite mojoj ćerki Ružici, napišite. Ružica? Ružica Kandić. K. Kandić. Jeste. Ružici Kandić. Jeste. Posveta je tu napisana već praktično i knjiga će je čekati ovde na ovom pultu. Recite mi kako je u Doboju ovog jutra, kako živite, je sve u redu? U Doboju je jutro lijepo vrijeme. Kako se ljudi osjećaju u Doboju, je sve u redu, ono drugo, ekonomski? Pa jeste, lijepo je vrijeme u Doboju, danas je lijepo vrijeme u Doboju, pa super, dobro se živi. Dobre, u redu je. Pratimo vašu emisiju skoro svako jutro, sviđa mi se. Šta biste vi? Jednostavno, sve su teme jako dobre i vi imate jako lijepe, dobre goste. Tako da, skoro pa svako jutro pratim kad imam priliku, znate. Vi ste divni, hvala vam na tome i neka se ta vest širi dalje. Naravno da se širiti obavezno, ja pričam sa svojim komšijama, prijateljima i većinom. Imate, hvala vam, vidim, ja sam smanjio televiziju da vidim, vidim knjigu, hvala vam puno, bit ćete o mojoj ćerki veoma najbolji poklon koji je inače dobila, znate. Šta bi ćerka bez takvog tata? Pa da, ona inače voli knjige i trenutno je u Beogradu radi i danas, pa će ona vjerovatno kad dobije priliku doći, u subotu vjerovatno. Kad god da dođe, dobrodošla, čekat će ovdje na pultu. Hvala vam nešto, pozdravite svoje goste puno i hvala vam puno. Pozdrav iz Doboja. Hvala vam, pozdrav. Hvala, hvala još jednom. Evo čujete, meni je mnogo drago što se gledalci ovako javljaju. Jeste da ih nekako smo na tom parangalu stavili dobar mamac i onda sada... Pa jeste, to je samo dokaz da... Pazite, ne nudimo ni pljeskavice, ne nudimo... Tako je. Ni rezervne delove za BMW. A zainteresovali smo publiku. Što sam baš to rekao? Kao kola i hrana. Pa to je tako nešto. I lepe žene. Sve imamo. I kućete više. Ajmo sad malo pričamo. Čačali smo te neke istorijske teme. Kako? Ajde vas da pita sada. U sličnoj smo priči. Sličnoj. Poželjela sam da napišem knjigu onog trenutka kada sam shvatila da nema ko da me čuje. Knjigu koju? Govorimo o ovih gde sam pogrešila drugu. Prva je nekako bila vezana za rodni grad, za moje korene, za moj genetski kod i ona je... Tako je. Ali druga knjiga je čekala svoj trenutak. Kad god su me upitali kako sam, ja pokušala da odgovorim, niko me nije slušao. Nekako je to postalo kurtoazno, kao dobar dan, gde si, šta si, više ne slušamo jedni druge i priče više nemaju kome da budu ispričane. I kada sam shvatila da taj neko zadovoljstvo, neki bol, neki nemir ostaje u meni i da nemam sagovornike, ja sam rešila da napišem knjigu. Knjiga je o ženama i prijateljima za koje znam da nemaju sa kim da se ispričaju i nekoliko sudbina je progovorilo kroz
Samo sekund da se izvinjavam, molim režiju broj 1, prilog, to je pokrivalica dok naša Ljilja priča, imamo te divne fotografije, takođe se to odnosi na našu Mariju, imamo takođe divne pokrivalice, slike koje sam ja to nešto spakovao uz odgovarajuću muzikicu, pa vas molim, evo se slušamo tu priču, ali možemo ili ovde tačku i zapetu i da čujemo ko se to javlja? Može, kako da ne? Evo, nema veze, nek idu sličice, odakle vi zovete? Ja zovem iz Kragovica. Kako je Kragovic ovog jutra? Pa oblačan, dobro vreme. Vidite li vi ove lepe fotografije? Vidim, vidim. I šta kažete? Pa dobro je. Ali vi ste bolji voditelj. Od čega? Od slika? Od slika. Kažite vi meni, šta za vas znači knjiga pre svega? Knjiga znači dosta, naučiš nešto od te knjiga i tako. Dobro, ste se javili da biste dobili knjigu ili ste se javili ovako da čisto se čujemo? Pa i da dobijem knjigu i da slušam vas kako dobro vodite program i tako. Pa ne znam, ja ću stvarno da prstem na kraju kad porastem ko balon. Ali šalimo se, naravno, dobit ćete jednu knjigu. Ali sada nastavimo, hvala što ste se javili. Knjiga je za vas. Kako se zovete? Kotorčević Cetko. Nisam razumeo. Kotorčević Cetko. Ratko, ovo je knjiga za vas. Stefan. Oni? Stefan. Jes. Stefan. Stefan iz Kragovica. Cetko, nije Stefan. Cvetko! Pa ko je rekao Stefan? Cvetko. Ja sam najbolje čuo. Cvetko? Kaže. Divno ime imate. Da. Kao dete cveće. Da. Jeste bili? Veliki pozdrav, nešto. Ćao, druže. Prijetno. Ajde da iskoristimo malo fotografice za tu pričicu. I kažem da je galerija likova uključena u knjigu, da su moje drugarice dobile prostor i ne znajući u nekim imaginarnim likovima, da ispričaju priču, da se čuje, da se shvati da nemamo samo mi probleme, da je razgovor najbolja terapija, da je jutarnja kafa, sedenje sa prijateljima, nešto što leči i krepi dušu. I da ako se bol predugo drži, on će napraviti kuršluš u telu, u mozgu, u nekom sistemu za varenje i imat ćemo problema. I zato treba da čitamo i zato treba da se družimo i zato treba da imamo prijatelje i porodicu koja je oslonac. Između ostalog, roman Gde sam to pogrešila govori o značaju porodice i tome kako kada nas svi ostavi i napuste, ona je tu. I onda u čitavu priču, kao dragulj, kao biser koji u sjaju mraku pojavi se priča o Đorđu Karađorđeviću, jednom neshvaćenom, jednom čudesnom, jednom neobičnom i retko spominjanom srpskom princu za koji moji prijatelji kažu da je kao srpski Hamlet, da je kao princ pod maskom Luj koji je zatomljen u Bastilji nekoj srpskoj u Nišu u Toponici i onda biva sve uvezano u jednu intrigantnu, zavodljivu i zanimljivu priču koja je već našla put do srca čitalaca jer prosto dobila sam dosta povratnih reakcija i nekako smo iz neke kutije sa tavana izvukli ovog neobičnog predstavnika Loze Karađorđević i progovorili o njemu. Dobro, malo smo gledali fotografije. To su više onako ilustrativne sa promocije. Sa promocija. Znate šta, vrlo smo aktivne. Eurobook stoji iza nas, ali rekli smo na početku da je mnogo do nas, koliko ćemo da se bavimo svojim poslom, koliko ćemo da izađemo među svet, koliko ćemo svojom pričom da zainteresujemo ljude i da stanemo iza toga što smo napisali. Knjiga je kao i dete. Kao i dete. Vi morate da je podignete, morate da prohoda, da joj pružite ruku, da joj otvorite put, da na kraju krajeva, kada ste nepoznati autor, vi naprosto morate da date informaciju o sebi, o svojim knjigama, o svom radu, šta je to što pišete, o čemu se radi, kao što je i sada ova emisija koja je kod vas. Ljubo mi je drago što ste to rekli sada, jer taj istraživački duh mora da postoji i ne može to tako površinski tek tako da se uđe malo u zanos, pa hajte, sad ću ja to nekako da... Nikako, nikako. Prvo morate da imate urođene te spisateljske osobine, radoznalost, njuškalost. Njuškalost. Praćenje, pa zaista je tako i to, jer vi morate da živite kao pisac, da budete i u autobusu pisac, i dok spavate pisac, i dok jedete pisac. I vam se desi da, izvinjam se, da u autobusu odlutate, da promašate stavice? Ja u autobusu ovako buljim u ljude. Kakav je to izraz lica? Kako bi ga ja opisala? Kako je usna izgleda? Na šta mi liči? Prisluškujem razgovore. Da. Izuzetno. Mnogo volim. I onda? Neću da vam otkrivam sve tajne. Morate da nam otkrivam. Pisateljskog zanata. Pa ne. Prisluškivanje. Dragi gledalci. Svaka priča. Da, ja... Sad ćemo da čujemo mi kako se pišu knjige. Vidite vi ovo, sedi. Kad vidite nekoga da svakog gleda u autobusu, to je pisac!
To je spisateljica. Tako. Neće da ona nešto, da vam to nešto... ona je onako benigni. Ovako. Deluje kao predator, a nije. Da. U stvari jeste. Neće vas odžepariti, neće vam se udvarati, samo će vam pokrasti vaše misli, reči i vaše izraze lica. Koma zemajci. Znate, ona je... Spisateljski džeparoš, da. Ajte vi sad, dobar dan. Halo? Halo? H-A-L-O. Ali se sada neko ne javlja. Dobro, ja vidim da su se naši gledalci ovako baš angažovali da se jave. Mnogo mi je drago zbog toga. I sada dolazimo do toga, ponovo dolazimo do tog sajma našeg čuvenog. Da li je taj jedan, vi ste rekli da treba stalno biti aktivan, ali nekako mi se čini da se sve vrti oko toga. Znate, to mi se liči na ono, Zvečanska, svi se setimo Zvečanske i Tiršove za Novu godinu. Yes. Za Božić i za Uskrs. A šta je s ovim... I knjiga za sajam. Da li se pišu knjige za sajam? Jel ste vi pisali knjigu da tempirate da bude baš za sajam? Pa evo, ne. Izašla je ova knjiga gospodina Vulina, promovisana je. I to je opet pitanje. Ko se sve... Veliki autori očigledno imaju tu slobodu i to pravo da sačekaju tu najveću manifestaciju knjige kako bi promovisali svoj rad. To je nešto kao kad praviš film za Oscara. Tako je. A mi smo... Pa to ne znači da će ta knjiga biti prihvaćena, radočitana i da će ona imati i zaživeti... u daljem vremenskom periodu, ali ona je došla na prava vrata u pravo vreme. Međutim, mi, autori koji se tek probijamo, strepimo od toga da bi mogli veliki da nas progutaju i upravo iz tog razloga se klonimo te zamke. Ko su veliki? Pa poznati, čitani, nagrađivani autori. Za koje Pisanje se dobro knjiga zna. Knjiga se pretvorila u jedan vešt, dobar i vrlo skup marketing. Ukoliko imate dosta novca, vi, izdavačka kuća ili ko je rešio da stvara ime, deli nagrade, onda formira čitalački ukus na taj način. Jer prosto kada se velika sredstva fokusiraju na jednog igrača, kao kada tipujete pa stavite troznak, vi znate da ćete dobiti na tom tipu. Isto je tako i sa piscem. I onda prosto narod je i čitalačka publika i sama sam povodljiva. Ako mi na Facebooku iskoči svakodnevno 3 puta jedna reklama, ja kažem čekaj da vidim šta je ovo. Ako su plakati i bilbordi 5x5, pa naravno da ću da mi skrene pažnju. To ne znači da ću da pohrlim da kupim, ali ću oslušnuti, ali će možda i da mi je kupi. Jer ima nečega intrigantnog. Ne bi knjiga dobila formu knjige da ne vredi. I svaka knjiga ima svog čitaoca, to je definitivno. Da li ste se obe, opet pitanje za obe, ikada udvarale potencijalnim čitaocima? Kroz pisanje mislite? Da, naravno, kroz pisanje. Ne. Znači, mislim, da li ste oslušnili ovo što vi pričate? Nismo još došli do tog stadija. Da kažete, aha, čekajte sad, recimo migranti, ajde sad da nađete neku priču. Aha, da vidite neku intrigantnu temu. Pa će to da bude vjerojatno i komercijalizovano na pravi način, pa ću ja tako da napravim neki posao. Ili idete samo sa osnovnim impulsima? Kod mene je slučaj takav da sam pratila svoju inspiraciju, svoje neke bolne momente u životu koje sam htjela kroz pisanje da izbacim iz sebe. Kada sam napisala roman koji ima za glavnog junaka, kralja Milana Obrenovića, zapravo njegov život nakon abdikacije u Parizu, gde se predstavlja kao grof Otakova, znači jedan potpuno nepoznati period njegovog života. Mi njega poznajemo kao kralja, ali ga ne poznajemo kao građanina Francuske, običnog jednog grofa, gospodina, koji je uživao u strastima i slastima ovoga života. Ja tada nisam namenski izabrala kralja Milana kao da bih se dodvorila publici, s obzirom da je sve više postalo popularno da se obrađuju istorijske ličnosti savremenim jezikom i da se utkiva ta priča u savremenu temu. To je nekako danas popularno, ali to nije bila namera moja, iako je tako, da kažemo, uklopilo se u neke čitalačke ukuse. Ali znači što može da se dogodi? Da potpuno nesvesno krenem za svojim idejama, za svojim mislima, za svojim u stvari interesovanjima, a da onda nađem zlatnu žicu potpuno nesvesno. Da osetim puls i da opipam puls čitalaštva, jer recimo ova druga knjiga gde sam to pogrešila se bavi
problemom adolescencije, odrastanjem 12-godišnjakinje koja već sama uzburkanih hormona, nesnalaženja, pronalaženja i preispitivanja upada u zamku roditeljskog razvoda i počinje da se život raspada, a dete nema tu koncentraciju i nema te odbrambene mehanizme da se snađe u takvoj situaciji. I onda se zatvara u sebe ili pravi izgrede kako bi vapila za pomoći koju ne dobije, da skrene pažnju. E, ta tema je proizašla iz mene i iz mojih nekih iskustava i priča za koje ja znam i prosto je bila deo ove knjige, a onda se ispostavilo da je iskustvo mnogih oko nas, da se preispituju, da imaju slične probleme, da imaju isto tako nezaštićenu decu koja su rastrzana, zbunjena, nesigurna i potražili su odgovor u knjizi. Znači, potpuno intuitivno, bez tendencije da udovoljim bilo kom ili da nametnem neku temu. Mada znam da su mnogi radili i to. Dobro, sada vi izvolite. Halo? Izvolite, halo? Halo? Da, u programu ste, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam htjela da pozdravim ove dve divne gospođe i vas, Nešo. Hvala. Hvala. I da im kažem da su baš izuzetne. I htjela bih samo, eto, ako mogu da dobijem knjigu po izboru njihovom. Mislim, sve mi je jedno koji ću dobiti knjigu. Odakle vi zovete? Ja zovem sa Novog Beograda. Nemamo više knjigu. Nema, u redu. Pa vidite, sve što smo imali, već smo podelili, ali mi je drago da ste se javili i recite mi koliko ste, čim se bavite? Recite mi samo da li ću moći na sajmu knjiga da ih vidim pa da kupim. Da. Da li je prilike da kažemo? Da. Sad ćemo da se posvetimo tome. Samo upravo tema je sledeća. Samo pre toga želim da vas pitam, koliko stižete da čitate u ovom ludom svetu? Pa ja dosta čitam. Ja dosta čitam i volim da čitam. Gospođe mi baš nešto nisu, mislim, nisam čitala njihove knjige i baš me ja to volila bih da pročitam. I od jedne i od druge. Pa eto, hvala, vidite. Odlično. Da, eto, mislim prilike. Da su izuzetno interesantne i teme njihove i one same. Hvala. Hvala vam. Veliki pozdrav. Da, i vama također. Ja svim novobeograđankama, ne samo vam. Gospođa nam je dala divan šlagvort da možemo da najavimo jedno fenomenalno dešavanje na sajmu knjiga, s obzirom da sve vreme spominjemo sajam knjiga. Ljilja je juče potpisivala svoje knjige, međutim ona je angažovana i danas, kao i još tri dame, među kojima sam i ja. Na štandu Evrobuka, hala 1, dobro. Počevši od 18 časova večeras, održat će se jedna fenomenalna sajamska čajanka sa Evrobook damama. Je tako. Pored Ljilje Šarac, moje malenkosti, uz nas će biti još dve književnice, Marija Gojković i Aleksandra Mihajlović. Pozivamo sve posetioce sajma, zainteresovane, da svrate, da se družimo, da popijemo čaj, da porazgovaramo o našim delima, o svemu ovome što smo ovde danas započeli. Nama i našim izdavaču se učinilo zanimljivo da ima takav potencijal u četiri književnice, četiri dame koje pišu iz godine u godinu, objavljuju, više nijedna nema jedan roman objavljen kod njih, nego je više i nekoliko u pripremi, je li tako, Marija? Te smo mislili da je divna prilika da taj sajam malo oplemenimo, razigramo, raspevamo i da nas četiri dođemo i da se družimo, pričamo, pokažemo koliko ljubavi, volje i želje ulažemo u to i da onda oči u oči sa našim čitaocima ili budućim čitaocima porazgovaramo i podelimo naše iskustva, a pritom i učvrstimo naše prijateljstva koje su nama jako dragocene. Četiri dame... Ja mislim da je to presedan. Da, nema mnogo izdavača, tako je. Da se zaista nije dogodilo takva čajanka i takva rešava. Da okupi sve svoje autorke, ne sve, ali četiri najistaknutije. Dame, Pik, Karo, Pref, Kerc, ko je tu? Morat ćemo da raspodelimo ulogu. Mislim da je Kerc izabran. A šta biste vi onda izabrali, da vas tu i znate? Razmislit ću dobro. Pazite, ona dva ostaje damama koje nisu bile u situaciji biraju. Tako je. Sada vi, izvolite, halo. Dobar dan, dobro jutro, Miroljub pored telefona. Miroljub je odakle? Za Novog Beograda. Isto Novi Beograd. Pa pozdravljam gospođe spisateljice ili ti... Tako. Mislim, iz izdavačke kuće. Aha.
Pa na neki način se slažem i ne slažem. Ja nisam baš naša ljubitelj velikih okupljen na sajmu. Više volim intimnu atmosferu, kad neka promocija knjiga. Ne ovako kad je pretrano gužva, pa ne može da se ljudi onoliko kako treba vremena odvoji da se posjeti da li pisima ili sami njima. Više volim kad neki klub čitala, ako i postoji opred njih. Pa da se tamo u nekoj sali, nekoj tako nekoj intimnoj atmosferi se odvoji pa da se priča. Opred njih. Naravno, ukoliko ste pratili rad Ljilje Šarac i moj, možda ste primetili da mi smo organizovali i održale veliki broj promocija, upravo to o čemu govorite. I sasvim ste u pravu, intimna priča, posvećenost osobi oči u oči, vreme koje je posvećeno za tako nešto, to je neprocenjivo. I Ljilja i ja smo imale prilike da održimo promocije gde smo zaista osetile taj neponovljiv doživljaj, događaj, priču sa našim čitaocima, razmenu iskustava. Međutim, sajam nas jednostavno kanališe ka toj areni, ka toj manifestaciji i onda je treba iskoristiti na najbolji mogući način. Mislim da je ova čajanka koja će biti večeras priređena pun pogodak za to da ipak možemo da se upoznamo, družimo i međusobno, a takođe sa našim čitaocima. Ja sad molim našu režiju da sad pogledamo malo ove druge fotografije naše Marije. Dakle, to je broj 2. Hvala vam na trudu, Nešo. Dok budemo gledali, pa eto, to meni je bilo zadovoljstvo. Što kaže, da pležemo s mojim. Lepo. Ozbiljno, dobio sam od vas fotografiju koju sam lepo složio, pa neku muzikicu stavio. Pa ajde malo pričajte nam, šta znači to poezija u prozi? Znam šta znači, ali kako ste se to... Ajde, pojasnite nam. Pa Krv u ledu odlikuje... Upravo to. Upravo je reč o romanu Krv u ledu. Pričamo o tome. Ovaj roman odlikuje jedan specifičan stil pisanja ili izražavanja, koji se možda više ne koristi tako često u savremenoj literaturi, ali reč je o visokoknjiževnom izrazu koji upravo sažima tu jednu poetični izraz reči gde se dolazi do želje da reč bude što potpunija, što bogatija, što manje zastupljena kako bi se opisao neki događaj. Međutim, Krv u ledu je roman koji je zaista bolan, zaista potresan, koji govori o porodičnom nasilju, koji govori o našoj ženi iz ruralnih krajeva, koja je bila mučenica i trudbenica, pa je vrlo često to i danas. I to je roman koji prati jednu savremenu nit, a takođe i istorijsku nit. A ko vam je, izvinjam se, ko je uporedio vaš stil sa Ćosićem? Sa Ćosićem? Pa neko od novinara. Je vam to prijelo? Kako nije? Je tako? Pogotovo što je Ćosić jedan od mojih najomiljenijih autora i baš Koreni, gotovo najomiljeniji roman. Tako je. Da li je to možda neka vrsta inspiracije? Pa moguće, čim sam ja to prepoznala kao svoje najomiljenije štivo, verovatno zbog stila pisanja prvenstveno. Tako kažu. Pa je to mene izgradilo kao moj ukus, moj način izražavanja poklopio se sa takvim. Tako da, zaista, Krv u ledu nosi tu jednu jezgrovitost, jednu bolnu priču koja zahteva da se razlikuje od i žanrovski i stilski od romana Evgenije Hajden. Pa kad vi uporedite ova dva romana, praktično deluje kao da su dva različita pisca pisala ova dva dela. Zato što Evgenija je razigrana, budi jednu toplu emociju, donosi dah prošlosti gde vi se podsjećate na nekakve vrednosti na koje smo danas zaboravili. Vidite kako je izgledala Srbija s kraja 19. veka u vreme skidanja okova kad su već turcizam polako bledi, ali još uvek je prisutan u podsvesti, svesti i navikama ljudi. Sa druge strane, Krv u ledu prenosi jednu autentičnu priču. Moram reći da je reč o stvarnim događajima, o istinitim likovima. Naravno, u slobodu autora da domašta priču, da je prekroji, da stvori nešto što će da ima početak, razradu i kraj. Kako ste došli do toga Krv u ledu?
Krv u ledu, pa zato što je to simboličan naslov koji se praktično odnosi na tri situacije. Opisuje kap krvi u ledu koja je ostala nakon jednog užasnog silovanja, jedan greh koji će porodica kroz tri generacije okajavati. Zatim, krv u ledu ubijene krstane, koja je okosnica, njeno ubistvo i taj zločin u porodici je okosnica ovog romana. I na kraju, led srca koji se otapa u jednom trenutku. Ali čuva. Tako da naslov je zaista simboličan, ali pokriva, da kažemo, tri generacije jedne porodice koja je svaka na svoj način... Kad ste bili u Pančevu poslednji put? Odavno. Vi? Ja sam leti s ovim, imamo rođake i vrlo rado odemo kod njih. Nekako se osjećamo fino tamo. I ja isto. Pogotovo kad je vetrenjač u pitanju. A vi šta kažete? Dobar dan. Dobar dan, želim. Dobar dan. Pozdrav svima. Ovde je jedna profesorka srpskog jezika i književnosti u penziji. Iz Pančeva. Iz Pančeva. Na ovoj velikoj svetkovini i prazniku knjige duše, srca i uma. Neću biti iz nekih svojih neveselih razloga, međutim, želim drugo da kažem. Moji unučići naći će načina do kraja sajma da se stvore tamo, a o neverbalnoj komunikaciji koja je važnija od reči, kad se deca podižu, vaspitavaju, odgajaju, ne treba mnogo govoriti, dovoljno je da vide u ruci babe i dede, oca i majke knjigu, pa da i oni nastave tim putem. Porodica primer je predugo razbijana. Treba duplo više napora da se ona okupi kao toplo, sigurno mesto gde će od svih spoljnih uticaja da se očisti mlado biće u razvoju. I želim još nešto da kažem. Kako ja čitam kad stignem. Pročitam knjigu pažljivo kao da nije ni čitana i onda je poklonim kad mi moji bivši učenici jave da su diplomirali. Naprimjer, ja im poklonim tu knjigu jer ona neće biti drugi put pročitana što se mene tiče. Nemam vremena, neću stići, a šteta je ako ona stoji nedirnuta i knjiga treba da živi, da kruži. Naročito želim ovo da naglasim, kad neko diplomira na medicini i ja to saznam, dojavi mi, ja mu napišem ovu posvetu. Molite razredna, ako nisi dobro savladao Hipokrata, predaj odmah zahtev za penziju. Toliko, pozdravljam vas puno, sve najbolje. Hvala. Molim, doviđenja. Doviđenja, pozdrav Pančevu. Dakle, ja mogu da sad definitivno tvrdim da imam najbolje gledaoce na svetu. Jes, tako je. Eto, nekako. Hvala im što su nam učinili čast, što su se javili. Ja vidite. Ali je lipo kad se koleginica javi. Vidite kako ta ljubav prema knjizi ostaje trajno i mislim da taj izbor profesije trasira vaš put i ona ostaje u kontaktu i sa svojim studentima, sa decom koje su postali studenti i ljudi i tu misiju zapravo vrši čitavog života. I to da knjiga ide... Da, zaista je tako. Ja uvek razmišljam kome šta poklanjam. To je ipak ovako jedno osetljivo pitanje i volim da poklonim knjigu ili sliku. Prosto mislim da je to nešto trajno, nešto večno, nešto lepo, nešto što vas menja. Mene knjiga ume da promeni, da više nisam ista kad pročitam jednu. Kažem deci da sam uz neke knjige porasla milimetar ili mi se volumen duše proširio ili su mi se vidici otvorili. E, ako je već tako, onda volim da neku moj drag doživi isto. I vrlo rado poklanjam, preporučujem knjige i kažem... Da je to vredno truda i malo vremena. Mislim da je putovanje autobusom odlična prilika da se potroši ili da se korisno vreme upotrebi za čituckanje, prilistavanje. I prosto možete to vreme od pola sata sat koje svakodnevno trošimo da poklonimo knjizi i da ne osjetimo da smo gubili vreme i da stižemo brže i da se osjećamo bolje. Onda podarite osmeh, a ne nervozu zašto si me gurno zgazio, očepio, nego se onako nasmejemo. Jer ste putovali
nekim drugim svetovima. Jer vi ste u drugom svetu i onda ovaj prosto gradite sebi dobro raspoloženje. Ajte mi da vidimo u kom ste vi svetu. Halo, dobar dan. Dobar dan, želim vam prijatan dan vama i vašim gošćama. Javljam se iz Beograda. Mislim, možda ne bi se složila s vama zato što mislim da baš smo zasićeni pisanjem o istorijskim ličnostima. Ali ovo što je rekla Ljilja o samoći, da vas neko zaboravi, da hoćete da popijete s nekim kafu, da podelite svoje mišljenje ili o devojčici od 12 godina koja je... Mislim da bi svako hteo da pročita takvu knjigu. Jer, mislim, istorija je ostala istorija, mislim, jeste, volim da pročitam i takvu knjigu, ali bi volila da pročitam i ovo što je Ljilja rekla. Da smo negde, da kažemo, s godinama zaboravljeni, negde usamljeni, želimo da popijemo s nekim kafu, negde smo se otuđili, želite da napravite i volila bi da pitam Ljilju, mislim, ja sam se kasnije uključila u, mislim, u emisiji koja je to knjiga, baš bi volila tu knjigu danas da dođem i da kupim. Hvala vam i na uključenju i na tome što slušate pažljivo i što ste nam upamtili imena i što imate interesovanje za našu priču, jer to pokazuje da je Nenad odradio dobar posao danas. Radi se o knjizi Gde sam to pogrešila, ona je najnovije izdanje Evrobuka. Nalazi se na štandu Evrobuka, to je u hali 1, Marija je pomenula. Večeras imamo Čajanku 8 u 18 časova, odnosno u 6 popodne. Zadovoljstvo bi mi bilo da vas vidim, a ako ne, svratit ćete kada Vadma bude odgovaralo i uvek možete da potražite i moju i Marijinu knjigu na tom štandu. To su znači sada dve knjige, ali sada da pitamo i vas, Ljiljo, i vas, Marija, šta se sad trčka u kuhinji? Spisateljskoj. Opasno nešto. Ja pripremam nešto sasvim drugačije. Imam nameru da apsolutno iznenadim svoje čitalce. Upravo ovo što je gospođa napomenula. Dosta nam je istorijskih likova. Mi smo govorili o tome da smo sticajem okolnosti u naše priče utkali istorijske likove, ali da je danas ekspanzija i popularnost te ideje da se uzme jedan istorijski lik, obradi, uvuče u jednu savremenu priču i da je to postao danas model pisanja. Maltene svaka druga knjiga je takva. Evo, samo uzmite Lagunin sajt pa ćete da vidite. Ja znam. Apis i ostalo. Da. Međutim, bavila sam se istorijskom temom, bavila sam se jednom potresnom životnom pričom koja je istinita u romanu Krv u ledu. Sada se bavim jednim potpuno savremenim romanom. To će biti diptih, koji znači prvi i drugi deo. Roman koji će imati savremenu priču, elemente, malo erotskog romana, malo trilera. Više onako samo kao jedan fini začin, da to bude zanimljivo, da to bude naravno sve u službi priče, da bi privuklo čitaoce, da bi bilo obavezno. Mene je pronašla tema i moj rukopis je spreman. Ali pošto pisac dogod ne preda izdavaču, treba da se bavi rukopisom, da ga iščitava, da ga češlja, da ga promišlja, da ga dorađuje. Sad su to one štras u kosi, one šnalice koje mu udevate, klešete ga. Mislim da to autor najbolje radi. Svi lektori i korektori odrade stručno, hladno, profesionalno. Tako je tematika. Gde stavljate štras? Štras stavljam na ženske priče. Na tople ljudske sudbine. Ja sam optimista po prirodi, ja volim da radim s ljudima, ja volim da slušam ljude. Rado se ispovedam i pričam vrlo lično i iskreno, ali isto tako sam dobar slušalac i znam da saslušam kada je potrebno. Radim sa decom, pa je ta energija, ta razigranost uvek u mom životu prisutna i to pronalazi nekako put do mojih knjiga. Bavim se savremenom tematikom, bavim se trenucima kada se život lomi, kada žena počinje da se preispituje, kada bolest pokuca na vrata, kada treba da prevaziđemo takve situacije i ženama kroz istoriju da ženama nije lako, iako su muškarci uvek u prvom planu, jer to nekako život traži. Vraćamo se na početak priče, ali sve je ciklus i krug i posla ima koliko volite. Ilija Šarec, Marija Nikitić. Bilo mi je zadovoljstvo. Hvala vama, bilo je moje zadovoljstvo. Znate kako to ide? The pleasure was mine. Opet. Idu sada vesti, a posle toga nastavljamo druženje. Jedna potpuno drugačija priča. Slična, a drugačija.